kaže vam par reči. Samo molim vas za tišinu da bismo ga čuli. Izvoli, Ramali. Ramali. Libija. Ramali. Čuješ li me? Izvinje. Ajde, pokušaj da nešto da kažeš. Ljudi te slušaju preko odslučenja. Ramali, čujemo li se? Ajde, reci nešto, slušaju te ljudi, reci. Pošto ne možemo direktno, evo, reći će od meni. Ramali, reci mi da prinesim ljudima. Halo? Reci mi nešto. Kako je tamo? Kako je u Misurati? Preneći na ljudima. Kaže da je Misurata najzad konačno slobodna. I pozdravlja vas sve i mnogo vam se zahvaljuje. Zahvaljuje se narodu Srbije. Narodu Srbije. I da nam neće nikada ovo zaboraviti. Pozdrav svima. Sada će vam se obratiti jedan od organizatora, Libijska mlada.